Direktor KBC Dragiša Mišović Vladimir Đukić kaže da je u toj bolnici zbrinuto 120 pacijenata zaraženih novim virusom, među kojima je beba od 28 nedelja. Jedan od pacijenata je na respiratoru i nekoliko na kiseoničkoj potpori. Ima dosta mladih ljudi, rekao Đukić, i istakao da postoje svi preduslovi da se oni adekvatno zbrinu. Kako je rekao, tačno je da su najugroženiji i najstariji oni pacijenti koji imaju neke pridružene bolesti. Dolazi do nagle progresije. Đukić je opisao kako izgleda tokom bolesti kod zaraženih novim virusom, navodići da je klinički tako jako brz da dolazi do nagle progresije bolesti i drastičnog patofiziološko promena na plućima. Imamo i bebu od 28 nedelja, roditelje, sin i majka, porodice cele. Rekao je Đukić i istakao da je potpuno izolacija jedini ozbiljan pristup u suzbijanju virusa, te da je Srbija pravovremeno reagovala. On je ukazao da se Dragiša Mišović suočava i sa problemom smanjenog broja medicinskih radnika, jer je jedan od kolega dobio upalu pluća, 25 ljudi se stavljalo u samu izolaciju. Iako je dva puta negativan test na virus, ali je zbog simptoma koji ima 25 ljudi stavljen u samoizolaciju. To je za jednu bolnicu stravičan gubitak. Sreće je da imamo sinhronizovan zdravstveni sistem. Sutra će 8 lekara iz KBC Zemun doći kod nas, rekao je Đukić. On je dodao da se neće protiviti odluci epidemiologa, te da žele ličnim primjerom da pokažu da je ključna samoizolacija. Mnogo jači i bolje finansirani sistemi teško da bi ovako iskušenje mogli da pretrpe, ocenio Đukić, ukazao na ozbiljnu disciplinu u našem sistemu i značajne finansijske resurse. Nebitan mi je kao direktor, mene će neko da zameni, ali ako bude ispadalo previše ljudi, naveo Đukić i poručio građanima da paze na svoje zdravlje jer se ne umire samo od novog virusa. Prema njegovim rečima, zdravstveni sistem normalno funkcioniše i za sve druge pacijente koji nisu zaraženi novim virusom.